Pozdrav svima ljudi, s vama je Fišću i danas igramo Granny. Normal mod, epizoda 2. Ovako, ne znam, pokušao sam nekih 10 puta da pređem ovo, ne može. Či ne može, ja sam prešao na telefonu, bilo lakše. Ja isto ne znam šta. Či, ne znam još šta mi tu treba, ima hiljade stvari od koje ne možeš ni pojma šta će se naći. Tako je ono. Ovo. Za Krki. Hoće, Krki. Ali mi samo Krki. Sani. Ma bre, jebi mi ti. Kad ne znaš da se baci. Karki će mi trebati za nešto. To. Treba će mi da uzmem nešto iz kola, mislim. Nadam se da ima nešto dole. Hammer! Evo, neće mene. Jean part. Ok, ona je tu. Evo. Kod? Pa daj preko krevet, preko ovog, kako se zove, stop. Imam weaponki. Majko mi. Kako teško. Ne, nemoj ti. Znam da tu je onaj krckavi pod, brate, znam sam i kako da ga obiđem.
Dođi mi sad. Pa. Ti ga... Padlock key, master key, cutting pliers. Zaboravio sam da se nalazam, ja. Stalno. Mislim, stalno, nije stalno, baš, mogu se naći u sefu. Se nadam da neću ga nađem izgleda. Ja moram sve skripi bre kada ja dolazim. A bre. A nas. Cutting pliers, yeah boy. Okay, cutting pliers. Padlock key. I master key. Ono zgore. To sam htio. Sad nam treba... Majku. Ja bre. Oh shit. Ej. A to može sada baciš, a? Jo. You bitch. A hobo. Uuuu. Kako sam je zavalio, lezi dole bre, dobro sam te pukao. Sad ovako. Ajde bre, beži bre, čistiš pod sebi, ajde. Beži bre, to. Masterki, jevo. Da, ajde što radim. Meat. Mislim meat. You think so? Why so stupid? Why so stupid, man? Ja, ovdje. Čekaj. Hej, evo ga. To mi treba da vidimo šta ćemo da dobijemo gore. Da radimo možda master key ili... Kad sam prestigao do gore, moj. Okej, ovo drži za sobom ko bre svog prijatelja. Za ova 100%.
Spark plug, da. Ej! Kao što mi kao... Bum! U nozdru. Tako. Viš kao sam je dobar, zatvaram je i još i vrati ispred faci. O, treba se ceni bre, a ne. Ona mene ubija bre za džab. Ja to mogu... Ja sam zaboravio da ovdje mogu da uđem je. Ja zaboravio da mogu da uđem, ja prolazim pored ove sobe, vrat. A vidjeli ste koliko sam puta prošao pored ove sobe. Ja. Ej, to. Master key. Što može biti iz master key, ali ozbiljno. Jeri me, to. Hoću da ga bacim. Čipan, dobro. Pa je tu da treba. Sad. Jedina stvar što mi je ostalo sada jeste padlock key. Otvorila brzo. Ne. Ja, majko mila. Sam znao da ga nagrabusim, brat. Bla! Sad, čekaj, di mi onaj. Brate, gdje sam ga ostavio? A da, dole sam ga ostavio, čekaj. Jes, da, dole sam ga ostavio. Možda je kod onog skeletona. Ako ne znate koji je skeleton, pokazat ću vam sad. Jeste, ovdje je. Dole, ovdje, kad dođete, ne vidite ga najvjerojatnije, ali on je tu. To. Karbate. Ja! Da, ti znaš da dođeš dole, bre. Nego si ti mutava, bre. Ja, sad da nađem melon, ja. Jesam mi sekao melon? Nisam sekao melon, ja. Čekaj, bre. Ja otvorio, bre, onaj kitchen locker i ja, pa koja mi je ovo dan. Stvarno sam ja ovo, bre. Evo ga sivki. Znači da je ovo najvjerovatnije kraj. Nadam se ću dobiti nešto dobro. Ajde bre, dođi bre ovdje, znam ja da si ti ovdje negdje. Znači... Ovo te dovoljno. Izvinjam se. Opa. Bitch. Winch candle, yes. To jedino nismo našli. To. Ja.
koliko mi treba da prođemo, ovo ne mogu da verujem. Mi ranije, znači trebalo mi barem nekih 5 minuta da prođemo. Sve obiđem. Bukvalno mi trebalo vrat. Ako hoćete, mogu napravim skicu Grannyine kuće u Minecraftu. Bilo čega mogu napravim u Minecraftu. Biće ekstra, i ako kažeš ti Outlast da napravim u Minecraftu, to bi bilo baš ono cool, brate, jer... Oba, ja, yes! To, idemo. Opa, ja to čujem, Granny. Ajmo, idemo unutra. Ale! Više. Aha. To bi bilo to od ove epizode. Ako vam se svidjela, obavezno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, poz plus double upload je danas. Jer sam već uradio ono, stavio uploadovao sam onaj Granny epizodu 1, tako da imate i epizodu 2. A sljedeće ne znam šta ću da snimam. Neće sigurno bude Granny jer sam se iznervirao od nekih 12 puta sam pokušavao da snimim jednu te istu epizodu navodno normal. Tako da ništa. Uživajte mi i vidimo se.